Milorad Dodik. Pitaju me za koga bi glasao ja sad, odgovaram, moj je izbor Dodik Milorad. Rekoše mi sine, svi su rasa ista, ja im kažem on je barem nacionalista. Po meni se iskreno za svoj narod bori, ne utiču na njega strani diktatori. Političke mile, od kad broji dane, želi spojiti Srbe, zdrinski obe strane. Davaću mu glas dok je moga doba, da nas ne bi opet mučila se oba.